35. čudo. O neizrecivoj lepoti presvete djeve Marije koju je video jedan bogobojažljivi klirik. U jednom gradu Galije živeo je razuman i pobožan klirik koji se bavio prepisivanjem knjiga. Ovaj blaženi čovjek imao je veliku ljubav prema presvetoj bogorodici i želeo je da je ugleda još na ovom svetu. Zato se mnogo molio Bogu i Bog koji ispunjava želje onih koji mu se usrdno mole, čuo je njegovu želju i poslao mu angela koji mu je rekao: Nebeska carica je uslišila tvoje molitve i poslala me da ti javim da se pripremiš, jer će rano u nedjelju doći da je vidiš u takvoj krasoti kako može biti dostupna telesnim očima. Znaj da ćeš i od te i tolike lepote oslepeti. Kada je angel to rekao, otišao je, a ovaj klirik je počeo da razmišlja kako će posle živjeti slep, kada ne zna da radi ništa drugo osim da piše. Smislio je da zatvori jedno oko, a drugim da gleda svetu bogorodicu i samo na to oko da oslepi. U određeno vreme mu se javila sveta bogorodica u takvoj svetlosti i lepoti da ljudski jezik to ne može izreći. Gledajući jednim okom, on se čudio takvoj slavi i krasoti, pa je otvorio i drugo da bolje vidi, ali se ona odmah izgubila te nije uspeo. On je odmah sebe počeo da ukorava i da se kaje što nije otvorio oba oka, da se još više obraduje, pa makar i potpuno oslepeo. Potom se molio govoreći: O Bože moj, udostoji me da opet vidim presvetu bogorodicu, makar posle toga sasvim obnevideo. Isto tako se molio i majci Božijoj i postio da bi mu se ona javila. Tada je angel Božji opet došao i rekao mu: Carica sviju se smilova zbog tvojih usrdnih molitava i opet će doći da je vidiš, zato što zbog ljubavi prema njoj želiš da oslepiš. On reče: Blagodarim joj zbog njene blagodati i klanjam joj se, slaveći njeno sveto ime. I ne samo vid da izgubim, nego i ruke i noge i celo svoje telo da izgubim, samo da mogu još jednom da je vidim. Angel mu kaza sledeći: Izjutro da se spremiš i da budeš gotov i nećeš oslepeti, nego će ti se i ovo oko što ti je prvi put oslepelo progledati i srce tvoje će se obradovati. Kada mu se opet javila presveta bogorodica u prevelikoj svetlosti, on je pao licem na tle kao apostoli na gori Tavoru i duša mu se prosvetlila, pa je gledao presvetu bogorodicu sa oba oka sve dok ona nije iščezla. Zatim je ovaj klirik nastavio da živi Bogu ugodno, blagodareći Bogu i svetoj bogorodici, i otišao je u večno obitavalište.